U carstvu zelenila i reke, mnogi sugrađani danas su proveli prijatne trenutke. Šetnja sa najmlađima, njihove igre na spravama prijaju i zavideti, a tek biti deo toga. Doveo sam unuku malo da se igra i unuk je na košarci, a unuka ja sa njom odpočujem mala. Tako dođemo često kad imamo vremena, kad su oni kod mene i tako. Stari grad pruža lepu mogućnost. Stari grad, uglavnom stari grad. Stari grad sve uređeniji, naravno prostora i potrebe za još radova uvek ima. Uz lepo vreme sve više je posetilaca. Ok, skroz, sve sređeno, perfektno. Šta da kažem više. Hoće li i za prvomajske praznike biti? Ne, nećemo, bit će gužo ovde. Nećemo, negde privatno. Tek sam drugi dan došao na plažu i granja na sve strane. Još uvek visok vodostaj? Pa jeste visok, ali nije toliko visok da ne može se počistiti. Malo su sredili ovu travu i to, ali... Trebalo bi malo više da se angažuju. Šetnja, vožnja biciklom, šetnja ili igra sa kućnim ljubimcem, piće ili porodični ručak, pecanje, vožnja čamcem. Brojne su mogućnosti koje već sada pružaju stari grad i Sava. Slučajnost ili ne, ali lepo je bilo čuti lepo o našem gradu, gošći grada iz Novog Sada. Došli smo u jednodnevnu šetnju u Šabac. Želeli smo da vidimo stari grad, gospodar Jevremov ulicu, pravoslavnu crkvu koju vidimo da je još kralj Aleksandar podigao. Impresionirani smo onim parkom u centru. Evo sad smo došli da pogledamo tvrđavu. I eto, da provedemo jedan lep dan. Uživamo. Ljudi provode 1. maj i prvomajske praznike na razne načine. Mi smo rešili da upoznamo našu domovinu i da sebi učinimo nešto prijatno. I naučnici kažu da je priroda pogonsko gorivo za dušu i da se u dodiru sa njom čovek osjeća više živim. Biti na čistom vazduhu u prirodi i u kontaktu sa prirodom prija. A stari grad je tako blizu.